Đani, šta misliš, da li je došlo vreme za penziju? Svi bi nešto da nas pošalju. Ne znam da li smeta što i dalje punimo klubove, ne znam šta ti kažeš. Pa dušo nema sve smeta u životu, da mi radimo najbolje na svetu i tako će biti dok nas zdravlje služi. Halo bre, kakva penzija? Idemo! Rećemo. Vaše ribe, provozam u Bentleyu. Dođite na koncert uvek gore ko na derbiju. Dok lova kao žene svaki dan dolazi i leže mi na račun. Moji ljudi oko mene, nisam sam, a posao raste kao da sam tajkun. Ko kaže da nema para, samo vadi kao šejk trošin. Kad je firma mnogo jaka, mogu da te platim sve i svuda da te vodim. Ko kaže da nema para, ulazi jape od rela i kravate. Kad je firma mnogo jaka, čekaj, stani, vadi, vadi mani. Često baš mislim na zavičaj majku i miris mog Balkana, a dušman i kunu što živim kao tajku, a nisam kriminalan. Često baš mislim na zavičaj majku i miris mog Balkana, a dušman i kunu što živim kao tajku, a nisam kriminalan. Moji ljudi uvek idu jako, ako kreneš ti na mene odmah traži zaklon. Džaba zoveš 9-2, ja su braća zakon. Ako kreneš na nas odmah bit će bordel. Dok lova kao žene svaki dan dolazi i leže mi na račun. Moji ljudi oko mene, nisam sam, a posao raste kao da sam tajkun. Ko kaže da nema para, samo vadi kao šejk trošin. Kad je firma mnogo jaka, mogu da ti platim sve i svuda da te vodim. Ko kaže da nema para, ulazi jape od rela i kravate. Kad je firma mnogo jaka, čekaj, stani, vadi, vadi, mani. Često baš mislim na zavičaj majku i miris mog Balkana, a dušman i kunu što živim kao tajku, a nisam kriminalan. Često baš mislim na zavičaj majku i miris mog Balkana, a dušman i kunu što živim kao tajku,